Ko poslednji ostane na ovoj velikoj kocki u GTA 5 pobjeđuje. Tako je, ljudi moji, dobro ste me truli, dobrodošli svi u novi video, a vi na samom početku ostavite like, ajmo 9223 lajka, znači sad iste sekunde. Runda broj 1, samo što nije krenula, ljudi moji, kao što vidite ovdje je totalno ludlo. Šta je fazon? Fazon je da se ova kocka okreće i da imate tri različita tima i bukvalno sad se mi međusobno udaramo i odbacujemo sa ove kocke, a pogledajte šta kocka radi. Znači, gledaj sad ovo, ja moram već da idem na ovu ovamo stranu. Bravo, evo udar me liko, ću sad zaginuti odmah životati. Nemoj ovo, nemoj ovo, molim te, gaz, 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 gaz. Izvuć se, ja se nadam. Dobar, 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 dobar. Joj, trebalo sam uzeti malo bolje auto, ali dobro, bože moj, šta da se radi. Ovo je i više nego odlično, razumiješ? Znači, prvi level sam preživio nekako, a sad idemo dalje. Znači, ovdje je 100 igrača, ljudi, pogledajte ovo. Mislim, dobro, nije baš 100, ali tu je, rećemo da je 100, razumiješ? Znači, ajmo dalje, level broj 2. Sad kocka se okreće u krug i, znači, to je dobro. Ne možemo da skliznimo tek tako sa ove platforme, izuzev ako neko ne nekog ovako ne udari. Dođi vam, vidi mene moj udara, pa je li moguće? Nemoj to, prijatelju, prijatelju, odi vamo, odi, jao ljudi moji, jao braćo moj, op, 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 koč, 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 gotovo, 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 nemoj molim te, nemoj, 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 molim te, op, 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 dobar, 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 preživio sam level broj 3, idemo dalje, jao, možda i ne idemo. Ne, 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 jel moguće da sam se izvuku, halo, jel moguće da sam se izvuku, sreća, pa je se kocka krenula da okreće, inače bilo svega, a sad ajmo nekog da udarimo, odivamo majmune, jedan, moram ove ljude odbati sa platforme što prije, znači ja ovdje moram da budem pobjednik jer ću osvojit, ne znam nija što ću da ostojim, ali znači veliku nagradu osvajam, garant, odivamo prijatelju, ma odivamo, ma odivamo, ma dođi vamo da te jednom udarim, razumiješ? Op, ajde molim te da ovog bacim sa platforme, znači bit ću na konju. Odi vam, konju. Vidi budali, pobježe on, ne veze ljudi moji, nema veze, nema problema. Znači bitno je samo da se ostane ovdje, sve je dobro dok je ovako, sve je dobro, znači držim se sa sredine. Da vidimo gdje će sad kocka da ide, na koju stranu. Jao, jao, braćo, braćo, okreći se opet u krug, jel tako, ili možda ne. Da, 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 okreći se, okreći se. Tako da to je bitno, nemoj malim te, nemoj. Halo, ljudi, no ako te ja udarim, dobra ti neće biti. Eh, odvam, odvam, znači mora neko sad past, ljudi. Samo da to ne budem ja, samo da to ne budem ja. Vidite, svi se drži sredine. Obavezno mi dole u komentarima napišite da li želite još ovoga, a ja znam da želite. Tako da, ono, lagano. A gledajte sad kojom brzinom se kocka okreće. Op, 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 koč, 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 koč. Skonto sam ja taktiku ovdje. Skonto sam ja taktiku, već level 6, buraz. I sad postaje još teži. Gledajte sad kojom brzinom se kocka okreće. I jao, dobro. Dobro, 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 odlično, odlično, i ovaj level sam preživio, morat ću nekog udar, dođi vam, crveni, crveni, dođi, jao, nemoj, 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 sad je bitno sam da ostanem nekako na ovoj kocki, ajde, molim te, bravo, dosta ljudi je zaginulo, znači, gledajte ovo, bratine, bratine, samo dva zelena su ostala i to je to, jao, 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 op, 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 dobar, dobar sastavi tog zelenog da mu dobro ne bude, razumiješ, 3-2, jao, ne, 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 gaz, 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 joj, kad ja svog ne udari. Okej, odlično, dobar, 2-2 je situacija, znači, papreno je i mislim da smo obojica zagilni, molim te, koč, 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 izvukli smo, ne, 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 dobar, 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 nisam vjerovao da će izvući ljudi moji odavde. Jao, jao, braćo, level 8, level 8, gledajte šta mi auto radi, gledaj ovog zelenog, gledaj ovog zelenog, GG. Ja mislim da su oni definitivno pobjedili. Runda broj 2 je već krenula i da vidimo kakvo će ludlo ovdje da se odvije. Gdje će ovaj zeleni, mislim crveni, tu zeleni, ja, brate moj, odleti burazer. Ma nema od njeg ništa, on je odletio sa kockom životom. A ja sad moram malo bolje da taktiziram. Iskreno, bio sam treći, tako da to nije uopšte loše. Znači, ono, svoj tim sam doveo do drugog mjesta, razumiješ? Znači, uspjeh je kad uđete, ono, u top 3 na ovoj mapi, tačnije na ovoj igri, a sad kocka ide ovamo. Nemoj, vidi mene, halo, ne, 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 pamet u glavu, pamet u glavu, ljudi, braćo, nemoj, smirte se, dobro, hvala lijepo, hvala lijepo, ajmo dalje, op, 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 joj, šta je ljudi, joj, šta je ljudi, šta je svega. Op, joj, izvin žuti, izvin životati, ajde, ajde, obori ga, obori ga, pa ja tebe da udarim, rekao da mi njeg oborimo, ali ništa ovaj, ništa, op, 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 zeleni je mislio mene da udari,
I ja, i eto mu crveni ga je udario, međutim ovaj lik će da preživi, a možda i neće. Možda i neće, op, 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 op. Gledaj, ovo ostade lik, ostade lik na kocki, pa je li moguće ovu? Odi vamo, dođi vamo plavi, dođi vamo, pa udar ga zeleni. Bravo, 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 obojicu sam udario. Ali mislim da ću ja poginuti ovdje što je najgore. Ne, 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 nemoj, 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 jao, brate moj, kako sam pao. Pogledajte vi samo kako ova kocka izgleda odavde, znači evo sad se okreće u krug, tako da to je dobro, mislim dobro, ono to je najlakše, međutim sad idu sve veći i veći leveli i bit će jako, jako teško da se ostane na ovoj platformi. Evo pogledajte sad ovo, znači sad se vraća, znači opet ide u krug samo u drugu stranu, okej, ajde da vidimo sad kad se kocka nagne kako to izgleda, znači odavde level broj 6, e sad ko preživi pričat će i evo. I jo, nemoguće, neće već svi ispast. Halo, dobre? Dobro je, dobro je, dobro je, dobri su, preživili su, međutim, dosta, mislim, ono, dva lika su ispala. Okej, znači, kako je dobar ovaj samo spectate mod, ljudi, čak mi je i ovo zanimljivo, plavi su već ovamo pali, znači, plavi je ostao jedan, žutih je najviše, tako da to je super. Mislim da se ovdje bliži kraj i da će ovo da bude finalni level za ovu braću, znači, ajde da vidimo, pop, jo, nema plavog, plavi ode, jelde, nemoguće da se izvuče, nema teoretske šanse. Vidi, izvukao se lik, jel me sprdaš ti, daj malo da priđemo ovako, to je to, ljudi, pobjeda je naša. Runda broj 3 je krenula i pogledajte sad ovog ludla, znači ovu rundu se svi najviše trude, razumiješ, znači moraš opstat na platformi nekako, tačnije na ovoj kocki koja se okreće i ne mogu da vjerujem, jao, brate moj, ispadaju ljudi, to. Ja sam prošlo u rundu ciljao da ih udaram, razumiješ, i nije se baš najsjajnije završilo, tako da ovu rundu idemo onako malo taktički, ako ikako mognem, ali kako su svi jači toliko od mene, znači, buraz, realno možda mi je loše auto, vidi ovo, gledaj ovo što se meni desi, nemoj mene udarat, molim te, dobar, dođi vam, majmun, jedni majmunski, oj, ludila, bratine moje. Halo, pa ovdje se ne zna ko koga udara, bura, žuti se međusobno najviše udaraju, tačnije ovaj moj tim, razumije, znači to ne valja nikako, ajde bala, udarajte ove ostali, nemojte to da radite, oho, dobar, level broj 3, super, ajmo dalje, da vidimo kocka ide u krug, sve je dobro dok kocka ide u krug, znači kad krene onako da se kosi, to ne valja, i evo vidite o čemu vam ja pričam, idim na rikverc. Nemoj mene crveni udarat, bravo, žuti, bravo, ali ti s njim sam pomogu, konju jedan, okej, dobro, op, dođi vam zeleni, jao, brate moj, jao, gotovo je, op, gaz, gore, molim te da izdrži ovo auto, udari ovog zelenog, to je to, ali dobro, malo sam i njemu pomogu. Pogledajte ovo, ljudi, ne može se auto da kontroliše, jednostavno gravitacija je takva kakva je, mislim, ono, razumiješ, tako mora da bude, op, sad moram samo pas da me neko ne udari iza, evo vidiš ovaj crveni na primjer, ali dobro je, okej, znači ima nas dosta živi, što je bomba, znači iskreno dobro se držimo, izuzev plavi su najgori, ali ovdje je sekunda, znači može da promijeni sve, znači samo jedan sekund i gotovo je, dođi vam zeleni, jao brate moj. Ja, gledaj ono, mene ganja, međetski, op, dobar, ajde zeleni, proleti, molim te, ma proleti, otiđi dole, da mi je da dođem do levela broj 10, da vidim kako je tu, da li je tu moguće uopšte, znači iskreno, jao, kako moguće, ako sad ne ispadnem, bit će dobro, znači ljudi, auto klizi, pa malo je red, gaz, op, jao, vidi ovo, gotovo je, autom ne valja ničemu, međutim, to je to, ljudi, nažalost. Braćo moja, ne znam šta vam rekao, iskreno, jako je teško, ali u istu ruku i jako zanimljivo, a level broj 7 je tu za ovu braću i da vidimo malo kako se oni drže, znači nema ih puno što je najjače, ova runda, pošto je bila ono treća finalna runda, svi su se malo više potrudili, tako da ja navijam logično za žuti, znači žuti moraju da dobiju, ajde crveni udar tog zelenog, udari ga, to je to, još jedan zeleni je samo ostao, jedan crveni, znači ovi žuti su u prednosti,
halo. Ajde, molim vas, braćo, ispoštujte me da pobjedimo ovo easy, što se ono kaže. Jao, žuti kad ne pade, sad, eno, pade, dobro je, nije. Ja, kako je se lik vratio taktički, znači ja ne mogu da vjerujem. I jao, gotovi su, gotovi, ode i crveni. Neće crveni, ode žuti, ne, dobro je, i žuti je se izvuku. Au, brate moj, on će već da dođu do levela broj 9, što je jako, jako teško, znači... Pazi ovih moji, en žuti pade, znači to je to, jedan na jedan su ostali. Znači, ono, fair i pošteno, nemoj žuti ti da ispadneš odmah životat. Ajde, brate moj, ajde, koči, bravo. Bravo ti ga, bravo ljudi, malo je ovaj spektator, kao što vidite, čudan, ali u istu ruku je dobar. Ajde, pazi, ovaj žuti uvijek nekako uzivicu, buraz. Ovaj žuti, bježi, jao, gotovi se, eto sad. Dobro, jel moguće da su i ovo preživili? Pa ja ne mogu da vjerujem, ovi ljudi su profesionalci. Znači, ovi ljudi su profesionalci, crveni ode dalje, žuti ode dalje i level broj 10 je tu. Au, kojom će sad tek brzinom ljudi da se ovo okreće? Znači, ide sad u krug, to ih faktički priprema za ovo novo što slijedi upravo. Ajde, gledaj ovo, kocki, jel leti, brate moj. Ma da, zeleni pade, jel de? To je to, zeleni pade, ali crveni i žuti je pobjednik, ljudi. Žuti je pa to je to, pa zna se ko je najjači. Ne bi ovaj žuti pobjedio da ja nisam bio u timu. Braćo, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boy.